čućemo Draganu Đigurski, koji će izvoditi pesme Jabinjuška uz pratnju Svetislava Ničetina i Miljenki Timoj u duetu sa Mihajlom Ćulibrkom. Stihove pesama Belaja Berjoza, Parus, Jesli žizni, Ja vas ljubil recitovat će učenici srednje škole.
daljoka, jest minja sestra. Под моим окном принакрила снегом точно серебром. На пушистых ветках снежною каймой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря, лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Билет паруса винок, в тумане моря голубом. Что ищет он на страню далекой, что кинул он в краю родном? Играют волны, ветер свищет, и мачта гнется и скрипит. Увы, он счастья не ищет, и не от счастья бежит. Под ним струя светлой лазурь, над ним луч солнца золотой, а он, мятежница, просит бури, как будто в бурях есть покой. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись. В день уныния смирись, день веселья верно станет. Сердце будущим живет, настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет, что пройдет, то будет мило. Я вас любил, любовь и все быть может. В душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томил. Я вас любил так искренно, так нежно, когда и вам Бог, любимый, быть любит. Pesme Žao mi je čoveka, Srbija je velika tajna, Žice i verujem, recitovat će učenici osnovne škole Josif Marinković, Anastasija Popov, Ivana Tortovski, Dejan Usić i Timea Ronto, koju je pripremila profesor Dušica Varga. Jesanka Maksimović, Žao mi je čovek. Ni moji preci, ni seljaci moga zavičaja, izdajnici nisu bili. Stizali su na vreme gde pravda čeka, gde je domovina zvala. Pa i ja znam vrednost žrtava ideala, ali žao mi je. Žao mi je čoveka. Žao mi je čoveka, ali oko sloboda i na život moje braće čeka. Ako treba braniti istinu neku, spokojni budite. Neću im reći da za bojnog polja uteku. Nastanu li opet dani, da ropstvo zapreti naše grudi, da zemlja životom morane da se brani, neću ni ja nikom svome reći da kukavički napusti metu, ali ne treba niko da se čudi ako zaplače kao sve žene i majke na svetu. Teško je videti da se lomi mlado granje na zveri iz pećina, da se podižu hajke, teško je čuti na doborenim gnezdu i pisak ptice majke.
A kako mi žao ne bi bilo čijeg poginulog sina. Radujem se kad stado na miru pasi, kad vetrovi duvaju kuda im je volja, kad pesmu polja slobodno šumi trava meka. Pa kako ne bih razumela žrtve da se sloboda spasi. Ali žao mi je čoveka. Desanka Maksimović. Srbija je velika tajna. Srbija je velika tajna. Ne zna dan šta noć kuva, niti noć šta zora rađa. Ne zna grm šta susedni grm sanja, niti ptica šta se događa između grana. Ne zna gušter šta puzi ispod kamenja, niti kukuruza struk sluti šta se u susednoj njivi sprema. Svakog časa sve se menja. Nijednog kuta niti lista nema da nije tajna. Ko zna šta krije u sebi i ta nevina rosa sjajna. Ti seljački poslovni krici što se s brda na brdo čuju, zaveru možda kuju. Ko će u toj zemlji kada znati šta i devojka mlada u nedrima netaknutim nosi, kakvu tešku tajnu u rukama svojim drži dete, i stajnica pogrbljena svaka do kakve se uputila mete. U toj zemlji i vetri, i mirisi, potoci i reke, i crkvena zvona potajne prenose vesti. Na prvom zabiljutku, gde šuma počinje ona, ko zna šta možeš sresti. U toj zemlji ni zečuje stopi neprijatelj verovati ne sme, ni tragu volovskih kopita. Dogovori su možda tajni, i žetelačke pesme, i udari šumskih sekira, i uspavanka uz kolevku svita. Desanka Maksimović. Verujem, moja zemlja propasti neće, iz smrti za slobodu uvek niče. Kao što iz cvetnog semena mora nići cveće, i kao što se iz gnezda uvek izleže ptiče. Moja zemlja je naučila da pati, mučenica je od uvek bila, od uvek komadana. Ona zna, jednog dana opet će postojati, već je razmahnula krila. Naše zemlje nestati neće, o bratstvu ona je uvek snevala, odricala se zbog njega i ispaštala. Moja zemlja je od uvek davala i u ime bratstva praštala. Dušan Vasiljev, Žic. Put nam je svima u bolu isti, ma se mi kako zvali, beli generali ili crveni ekstremisti. Vidih nam je sivo od žica, i nebo je sivo, i duša je siva, u valu smrti, tifusa, padavica. Nećemo u smehu podići glave, ako se nad nama beli ždralovi jave. Naš će osmeh za njima da se vine u nedokućne, slučine visine. I kad nam nad glavom zatutnji i zaljulja se nebo, ne možemo da odoljimo teškoj, krvavoj slutnji i gledamo predese netremice. O bolje da smo prezredni i u stidu pali na nekom neprekoračivom zidu. Puti su nam sada od bola i bede sliveni i žice nam poglede u nebo krate. Ljudi su u nama duboko, duboko skriveni i ne mogu da se vrate.